Bivši zadrugar Fran Pujas nedavno je izbacio svoju prvu pesmu Lamba, a sad je za naš portal otkrio i kakvi su mu prvi utisci. Zadovoljan sam, komentarima top je sve. Sve kako sam očekivao, uzeli su me top menadžeri iz Ciriha, idem u Amsterdam da dovršim nešto, pa početkom sledeće godine možete očekivati nove pesme, rekao je Fran. On je istakao da za duete još nije pravo vreme, a na pitanje da li postoji mogućnost saradnje sa njegovom bivšom devojkom Elenom Kitić, Fran se zbunio. Teško, nismo ostali u dobrim odnosima, naveo je on. Pujas je progovorio i o dešavanjima u Zadruzi 6, te je istakao da ponašanje Aleksandra Nikolić osuđuje. Nisam to očekivao od Alex, nije lepo to što radi. Zadruga kao zadruga, sve se može očekivati unutra. Vidjet ćemo dalje, sad je jako zanimljivo, naveo je bivši zadrugar. Fran je upoznat sa tim da ju je Dejan Dragojević javno ostavio, te je istakao da se potpuno slaže sa njim. Znam, ispratio sam površno, ali uradio je to sa razlogom. Mislim da je bolje ovako da bude sam neko vreme. Dejan i ja smo ostali u dobrim odnosima, nismo se čuli nešto u zadnje vreme, ali ispratio sam otprilike šta se dešava. Nisam stigao, zvaću ga danas sutra, vidim da je sa Davidom, da je okej, rekao je Pujas, a potom otkrio šta misli da li će Alex prevagnuti na stranu Filipa Cara ili će pak pasti na čari Zvezdana Slavnića. Ne znam, to ćemo videti, sad deluje da će prevagnuti na Cara, ali vidjet ćemo. On je prokomentarisao i Milicu Veselinović, koja se otvoreno udvara Filipu i insistira da njih dvoje budu u vezi. Ona se ubacila tu da bi bila u nekoj priči, sa Mensurom prošle sezone, sad za Cara, uhvatila se jer zna da će tu biti priče. Mislim da samo na kartu reality-a lovi, takav sam utisak imao i prošle sezone, rekao je Pujas.